i prezentacija s kojom ćemo završiti ovaj deo sesije na konferenciji Nove tehnologije o obrazovanju stiže iz Matematičke gimnazije u Beogradu, a prezenterka je Anđelka Petrović, nama poznata profesorka srpskog jezika i književnosti, pa Anđelka, izvolite. Hvala. Hvala, Katarina. Dakle, problem sa kojim sam se ja suočila u nastavi glasio bi kako motivisati učenike da rade, a da za svoj rad ne budu nagrađeni ocenom. Odakle mi ovaj najblaže rečeno čudan problem. Pa pre godinu dana ostala sam bez punog fonda časova srpskog jezika i književnosti i moj fond dopunjen je časovima građanskog vaspitanja. Časovi građanskog vaspitanja su vrlo specifični časovi, a u čemu se ogleda njihova posebnost, najbolje ću vam pokazati ako vas zamolim da se zamislite u sledećoj situaciji. Dakle, sledeća situacija. Imate pred sobom 4 duga meseca. U toku ta 4 meseca vi vredno radite, trudite se i s pravom očekujete da na kraju ta 4 meseca za svoj rad dobijete platu. Međutim, nakon tog vremenskog intervala, umesto plate, neko vam priđe, potapše vam po ramenu i kaže ističete se. Koliko ćete vi dalje biti motivisani da radite? Sada ovu situaciju samo preslikajte na učionicu. Učenička plata je njihova ocena. Na časovima građanskog vaspitanja ta ocena je opisna. Dakle, svima nam je jasno da u učeničkoj svesti ona ne figurira kao važna i kao podsticajna, ali upravo to saznanje za mene kao nastavnika bilo podsticaj da moje učenike na građanskom vaspitanju iz faze ovog tužića, koji nije tužan zato što je neveseo, nego je tužan zato što mu je dosadno, prevedem u fazu ovog smajlića, odnosno jednog zadovoljnog deteta, deteta koje je motivisano da radi uprko saznanju da za svoj rad neće biti ocenjeno. Učenici 8. razreda matematičke gimnazije, kao i sva druga deca koja slušaju građansko vaspitanje, u drugom polugodištu bave se jednom velikom temom koja se zove mediji deca. Ta tema je zanimljiva, podsticajna, interesantna, po definiciji uključuje upotrebu savremenih informacionih tehnologija, međutim, o toj temi sam tako mislila ja kao nastavnik, moji učenici nisu delili moje mišljenje. Naime, na jednom od prvih časova posvećenih ovoj temi, ja sam želela da vidim koliko moji učenici uopšte poznaju medije, na koji način ih koriste, kako procenjuju informacije koje dobijaju iz medija i odgovori su bili vrlo interesantni. Televiziju, kažu, ne gledaju ili gledaju vrlo retko. Radio ne slušaju, zašto bi, imaju svoje playliste na pametnim telefonima. Novine takođe ne čitaju, jer opet na pametnom telefonu mogu da pogledaju naslovnu stranu novina i to je ono što njih interesuje. Čak ni društvene mreže nisu mesto gde mi prikupljamo ili razmenjujemo informacije, već su prostor za igranje igrica. Dakle, sa jedne strane imala sam nezainteresovane učenike, za mene kao nastavnika to je bio izazov da podhitno moram da pronađem temu u vezi sa medijima koja interesuje prosečnog učenika 8. razreda. Čini mi se da osmake u drugom polugodištu ništa toliko ne interesuje koliko kako odabrati pravu srednju školu. Onog trenutka kada sam rekla mojim učenicima evo teme koju ćemo proučavati kroz temu mediji i deca, bar sam za početak pridobila njihovu pažnju. Prvo što smo uradili, postavili smo sebi pitanje kako mi uopšte prikupljamo informacije o srednjim školama, gde mi njih pronalazimo, jesu to sajtovi škole, da li su to društvene mreže, da li je to televizija, da li su to novine ili se prosto raspitujemo kod roditelja i kod drugara. Da bismo dobili odgovore na sva ova pitanja, ja sam napravila anketu koristeći Google Drive form i link za tu anketu postavila sam na Facebook grupe dva odeljenja kojima sam predavala u zadatom vremenskom roku, od njih 40 koliko sluša građansko, anketu je rešilo njih 39 i rezultate ankete smo potom detaljno analizirali na času jer moji učenici ništa više ne vole od brojeva. I rezultati ankete su bili prilično zanimljivi. Na prvom mestu po važnosti jeste nam zvanični sajt škole, ali boga mi na drugom mestu su roditelji. Dakle, roditeljsko mišljenje je presudno koju ćemo srednju školu upisati. Zatim tu su drugari, tek onda dolaze mediji i na kraju kažu deca voleli bi da pogledaju
kratak film o školi ukoliko bi on postojao. Kada smo završili ovu celinu, odlučili smo da obrnemo situaciju i da postavimo sebi sledeće pitanje. A šta bi bilo kada bismo mi morali da informišemo nekoga, da proizvedemo informaciju o matematičkoj gimnaziji? Zašto tu školu treba upisati? Kako se ona upisuje? Ko su nastavnici? Kakvi su časovi? Kako na kraju krajeva izgledaju ekskurzije? Četvoro mojih učenika prijavilo se da napravi prezentacije o svojoj školi. Oni su koristili PowerPoint i prezi šta je kome bilo zgodnije. Te prezentacije smo pogledali i poslušali na našim časovima građanskog, a potom, opet koristeći Google Drive form i Facebook, ocenili smo te prezentacije, imajući u vidu njihovu informativnost, estetiku, pa i način prezentovanja. Prezentacije se nalaze na mom blogu i dan danas, gde eventualno mogu da pomognu nekom neodlučnom osnovcu koji razmišlja da li treba da upiše matematičku gimnaziju. I kad smo ovu celinu završili, časovi građanskog su dobili neočekivani obrt, neočekivan bar za mene. Učenici odeljenja kome sam ja bila u tom trenutku razredna, poželeli su da snime film o svom odeljenju. Kako su uopšte došli na ovu ideju? Najpre bili su podstaknuti jednim od pitanja koje su pročitali u prethodno rađenoj anketi, a koje je glasilo: koliko biste bili zainteresovani da pogledate film o svojoj budućoj školi koji su snimili sami učenici te škole? Više od polovine njih reklo je da želeli bismo da pogledamo taj film, iako smo svesni da on ne bi bio presudan pri donošenju konačne odluke. Drugi razlog zbog kog su moji učenici želeli da snime film o svom odeljenju bile su predrasude. Učenici matematičke gimnazije su vrlo često meta predrasuda i te predrasude bi mogle da se svrstaju u sledeće kategorije. Oni su štreberi, oni su autistična deca, dakle nekomunikativni, nedruželjubivi i nekreativni. Ovaj film za njih bio je način da pokažu da oni su iznad svega genijalna deca, što ne znači da su išta manje kreativni, komunikativni i druželjubivi. Rad na filmu počeli smo tako što smo najprije napisali scenarijo za film. Pametni telefoni konačno su dobili pametnu svrhu, odnosno postali su kamere. Jedna devojčica donela je od kuće i veoma dobar fotoaparat koji je takođe služio kao kamera, tako da smo mogli da počnemo sa snimanjem, s tim što pre samog snimanja jako je važno da se dogovorite o uslovima rada sa svojim učenicima. Moji uslovi za moje učenike glasili su da se na filmu mora pojaviti svih 26 učenika, da nijedan učenik ne sme biti prikazan u ružnom ili podsmešljivom svetlu i da ništa od snimljenog materijala ne sme da osvane na Facebooku. Njihov uslov je bio da u filmu moraju učestvovati i nastavnici. Svi smo ispoštovali svoj deo pogodbe i na kraju imali smo sreće sa pronalaženjem odličnog montažera koji nam je ne samo montirao film u Premiere Pro programu, već ga i titlovao jer smo imali problem sa zvukom. Pa smo mi to naše malo kinematografsko remek delo pod nazivom 8B neponovljivi prikazali prošle godine u junu na školskoj priredbi roditeljima, nastavnicima i direktoru škole. Nakon premijere, koja je naravno doživjela ovacije, link za film sam postavila na skriveni deo YouTube-a i pravo na njegovo deljenje imaju samo moji učenici. Što se tiče nekakvih izazova koje treba da imate na umu ukoliko se upustite u ovako nešto, pre svega tu su, morate voditi računa o dečijoj istrajnosti. Svi mi znamo da dečija pažnja traje od 3 do 5 sekundi, ovde bi valjalo da traje duže. Zatim, poštovanje pravila, ujedinjenost oko ideje u smislu poimanja da mi radimo nešto važno i bitno što je zapravo jako važno za sve nas. Kreativnost koja je takođe dragocena i ova poslednja stvar, ukoliko u vašem odeljenju pre snimanja ovog filma niste formirali atmosferu drugarstva i povezanosti, ja vam ne savjetujem da uopšte ovo počinjete da radite. To bi bio hod po mukama. Što se tiče izazova za nastavnika, pretpostavljam da ste svi veoma dobro upoznati sa činjenicom da vam za ovako nešto, za snimanje dece, treba saglasnost i roditelja i uprave škole. Kada kažem saradnja sa nastavnicima, to znači da morate biti veliki diplomata. Vaši učenici neće hteti da snimaju sve nastavnike, snimaće samo one koji vole. Vi smislite način kako da onima manje voljenima objasnite zašto se nisu pojavili na filmu. Delit ćete učeničku posvećenost i entuzijazam i valjalo bi
da uvek budete tu za njih ukoliko postoji neka nedoumica u radu. Na kraju ja bih trebala da vam kažem zašto obavezno treba da snimite ovakav jedan film sa svojim odeljenjem i postoje jedno sigurno 3-4 dobra argumenta kojima bih mogla da vas ohrabrim da se upustite u nešto ovako dugotrajno. Ja sam odabrala samo jedan koji je za mene najvažniji i najsnažniji, a to je da na kraju rada na jednom ovakvom filmu možda dobijete baš ovakvu majicu i to u odgovarajućoj veličini, sa slikom vašeg odeljenja i sa svim njihovim potpisima, koja čini mi se dovoljno rečito govori o našoj motivisanosti da radimo uprkos odsustvu ocene, odnosno uprkos odsustvu plate. Hvala.